i zahteva od vlade Republike Srbije da podnese ostavku, a od predsednika da raspiše, odnosno da pošalje pismeno Narodne skupštine Republike Srbije, da ih obavesti o takvom stanju i zatim da se raspišu vanredni parlamentarni izbori. Zašto to tražimo? Ono što je najvažnija vest u Srbiji danas, to je loša vest, to je činjenica da je u periodu maj-jul 2011. godine zabeležen pad industrijske proizvodnje u visini od 5,7%. Možete da zamislite koliki je pad naše proizvodnje, koja je onako mala, i onako da je, gotovo da jedva postoji, a vi samo za tri meseca u tromesečnom periodu, dakle u kvartalnom periodu, imate pad od dodatnih 5,7%. I o tome niko nigde ne govori, niko ništa ne priča, nikoga to ne zanima, nikoga ne interesuje, za to leka nema, jer vlada čeka da bi mogla da izađe na izbore, da se uradi novi model Fijata, pa će ponovo da pozovu dvojicu glumaca da se provozaju u tom novom modelu Fijata i to će da znači da Srbija je krenula napred. Mi zahtevamo od njih da se uozbilje, da budu mnogo odgovorniji, da raspišu izbore, zato što svaki dan koji Srbija provede sa ovom vladom je čisti gubitak za Srbiju i za njene građane. Svoj program, svoju platformu, svoju viziju buduće Srbije izložiti na proslavi trogodišnjice osnivanja stranke. Očekujem da će to biti 22. ili 23. zbog iz tehničkih razloga, ne mogu još konačno da vam saopštim, oktobra ove godine, a mislim da će predsednik stranke će saopštiti gde će to biti održano, mislim da će biti negde u unutrašnjosti Srbije. Što se tiče različitih ideja, napisa i kampanje koja se vodi protiv Srpske napredne stranke, od toga da smo, kako ono rekoše, tajni agenti Miloševićeve specijalne policije, do toga da nam je Tadić pravio stranku, od toga da su nas finansirali CIA i MI6 s jedne strane i Gaddafi s druge strane, do toga da samo Vučić može da spase nekakve parade i tako dalje. Dakle, samo neka oni rade svoj posao, neka nastave sve to što su planirali, ništa ih to neće spasiti, vlast će da izgube, a mi ćemo njima da vodimo računa, našu opoziciju ćemo da čuvamo kao malo vode na dlanu, neće biti tako brojna kao što je današnja, ali ćemo njima voditi računa, imaće sva demokratska prava i protiv njih nikada nećemo voditi kampanje kao što oni vode protiv nas. Nama je potrebno nacionalno jedinstvo po tom pitanju, potrebno je da sednemo, da razgovaramo i to je ono na čemu insistirao Tomislav Nikolić. Dakle, hajde da sednemo svi, da dogovorimo šta je minimum naših nacionalnih interesa i da od toga ne odstupamo. Šta god to bilo, ali ne da svako istrčava i da izlazi. U vladajućoj koaliciji oni više ne znaju gde udaraju. Oni više nemaju pojma šta im je politika. Jedni su za nezavisno Kosovo, jedni su za to jedva čekaju da se potuku. Treći su za nešto između. Četvrti bi samo da se sklone odatle, da se cela priča završi, a peti otprilike da sebe izvuku iz svega, a da nekog drugog gurnu taj problem. Dakle, nama je potrebna ozbiljna politika, jedinstvena politika koja se donosi i u parlamentu, ali i u dogovoru svih političkih činilaca. Tako bi postupala odgovorna buduća vlast, tako ćemo mi da postupamo. Ako treba da ne izađemo 10 dana iz jedne sobe, 10 dana iz parlamenta, ako treba ovakva zatvorena, otvorena sednica, bilo kakva, dok ne izađemo sa potpuno zajedničkim stavom ili u najvećem delu jedinstvenim stavom, bolje da ne izlazimo, jer ovako, ovo je mrcvarenje Srbije. Sve što se dešava je mrcvarenje Srbije. Mrcvarenje i mučenje Srbije različitim, ponekad glupim, ponekad besmislenim, ponekad antidržavnim, ponekad pametnim, ponekad kakvim god hoćete idejama. Ali više niko ne zna šta je politika ove zemlje. Prema tom pitanju mora se postavi mnogo ozbiljnije i neuporedivo odgovornije.